Jako si bolestan. Ima ga na snigu kako je pao tamo. Jel ima? Paz godine. Evo i sad je izgleda. I nje trave ima puno. Mokre mi noge. Kako se on ispolira, kao nisam otpo. Of, više. A to samo zbog toga, jel? Taman se okrenuo već njonjera mi začepljen, da ću na usta da uđe na vazduh da buba. Fu mamu ti jebe grad. Da malo da utremo ono u kvadru. Da malo da balans mi izim. Šta kaže, ako bude radio, skidam ga sa oglasa. Neki dan ga zove neki, ima kavu 550 vika da u dan 7 eura za ovo. Kaže on ti upali kavu, donesi s putićem na vodu, ti poza evo ja to i to. Dobro gasto, ne? Mamu ti jebem!